Za uskršnje praznike neradni dani u Srbiji će biti od petka 13. aprila do ponedeljka 16. aprila, saopštilo je Ministarstvo rada i socijalne politike. U saopštenju se navodi da se vaskršnji praznici praznuju od Velikog petka do drugog dana Vaskrsa, tako da će prvi radni dan posle praznika biti utorak 17. april. U dane uskršnjih praznika apoteka dr. Milenko Hadžić u Svrljigu radiće skraćeno od 8 do 15 časova.